Zdravo dragice i dragići moji. Evo jedan opušteni video koji sam odavno htjela da vam snimim, ali nikako da dođe na red, jer sam to ja skroz drugačije zamislila. Čak sam napravila i jednu playlistu Žena na selu, ali nisam imala saradnje. Uglavnom su žene sramežljive, ne samo žene, ima i muškaraca dosta koji se tako ponašaju i ne vole da se eksponiraju, ne vole da se snimaju, ne vole. Pa sam ja to onda mislila, ajde napravit ću nekako jedan tajni video, pa ću posle da vidim s njima da li im se sviđa ili im se ne sviđa. Bilo je neki koji su sarađivale i taj video sam i okačila, ali jednostavno osjećam da sam vas uskratila za tu temu, znači žena na selu. Jer žena na selu je nešto sasvim drugo od onog što je kod nas u mislima ustaljeno i što je nekad bilo. Znači, meni je žao što još uvek taj pogrešan imidž nose žene koje su na selu. I pogrdna reč seljanka koja se upotrebljava samo kad smo besni na nekog ili hoćemo da ga ponizimo je po meni stvarno neadekvatna. Ono što je danas selo je, znači, misaona imenica od onog što je selo nekad bilo. Generalno, pričamo samo i svačemu. Sad, na primjer, jedan traktor ili priključne mašine ili to vredi mnogo više od nečeg auta, dobrog auta. Tako da dobro razmislite kad mislite da je neko seljak, mada se to kod nas uglavnom odnosi na karakternu osobinu. Inače, seljaci su jako pitomi ljudi, jako dobroćudni ljudi, domaćini, ljudi koji ugoste, koji imaju razumevanja za sve i njihovo znanje je toliko sad prošireno da vi to uopšte ne možete da smislite. Naprimjer, online se rade neke stvari, postoje aplikacije na telefonu za useve, za svašta nešto. Tako da su naše seljaci i naše seljanke jako uznapredovale, a ja mislim da mi nismo ni svesni toga. Zato ovaj video. Ono što je ustaljeno kod nas kad kažemo seljanka je neko ko je neobrazovan, ko je zatucan, ko je prljav, ko je zapušten. I navedite dole ako znate još koji primer, ali uglavnom ništa pozitivno. Znači, neko kome su čizme u stajskom đubrivu i ceo dan miriši smrdi, to jest na krave ili na stoku, ili radi od jutra do mraka, nepoštovan. Mislim, jako negativnog dosta ima vezano za taj pojam seljak, seljanka. Ja ću sad da pričam o seljankama. Ali da se to promenilo i znatno se promenilo, mogu da vam kažem da su neke žene na selu veće gospođe od onih u gradu. Samom tom automatizacijom i mašinama, život žena na selu se dosta olakšao. Naprimjer, više seljanka ne mora da ustane u 5 sati ujutru da umesi hleb, ili tako? Ili možda i ranije, ja kažem u 5, možda i ranije, ako u kućani ustane u 7, njoj treba u 3 da ustane da zamesi. A više ona ne mora da radi toliko stvari u domaćinstvu. Ajde, pođemo samo od one sudomašine i veš mašine i to. Znači, kao i svi mi, to je ovde sasvim normalno na selu. I jako je velika zabluda da je seljanka neka žena koja ne izlazi iz štale, iz kuće, iz toga. Jeste, žena ima posla kao i svaka druga. I tu se slažem. S tim da po mom seljanka ima mnogo više vremena, jer nema ono određeno vreme na poslu od 9 do 5 ili drugo. I samim tim što je uglavnom kod kuće, ona to svoje vreme može bolje da iskombinuje.
Postoje dve stvari koje su mene fascinirale i koje sam shvatila su veoma bitne da biste bili dobra žena na selu. A to govorim ne sad u odnosu na sve ostalo globalno, nego da bi seljanima, znači u selu, da biste bili dobra žena, dobra seljanka. Šta je bitno? Prvo je bitno da ustanete na vreme. Jer milion puta ćete čuti pitanje, a kad ustaješ ujutru? Sa tom svom promenom i svem, znači sa mužom i sa drugim stvarima, seljaci i seljanke nemaju više potrebe da ustaju u cik zore da bi obavili neke stvari. I imaju vremena da spavaju. Ali još uvek je ostalo to ugnježdeno, znači uvršteno u koliko sati se ustane. I sad, najbolje je kad se rano ustane, ali da to nije toliko bitno. Bitno je kada ste ustali, ali vi posle toga kad jedete, popijete kafu, doručkujete ili šta već imate da obavite to sve, možete opet da se vratite u krevet i da spavate čitavo popodne, niko neće postaviti pitanje za to. I to je ono sasvim normalno i puno njih to praktikuje. Znači, bitno je samo moment kad ste ustali, a šta ćete posle raditi, da ćete se vratiti u krevet ili nećete, to je nebitno. To vam je misterija sela. Drugo, jedno jako veoma pitanje, važno pitanje sa kojom sam se ja susretala je kolači. Znači, da li u kući ima kolača? Da, kad se ustaje i da li ima kolača? Dva najvažnija pitanja na selu da bi bili dobra seljanka. Što znači da je sasvim lako postići sve to. Seljanke danas voze auta, lakiraju nokte, šminkaju se, neguju se, oblače se, druže se, ima razne udruženja, žena na selu, slavi se 8. mart, slave se neke druge stvari, a one više nisu robovi društva i nisu više robovi kuće i nisu više na drugom mestu. Često su, na primer, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, kao po meni je to onda i glava kuće, jel? Ako je gazdinstvo na ženi, onda je ona glava kuće, mada to je sad isto diskutabilno. Ali hoću da kažem da se dosta toga promenilo i one znaju i za internet, i za TV, i za sve. I hoću ovim videom da skrenem pažnju na to, znači da se taj izraz seljanka koji smo navikli da upotrebljamo za neko ko je izuzetno nenegovan i nekulturan i zaostao, ne može više da se primeni. I ja apelujem na brisanje toga iz vokabulara, zato što, pored toga što je vređanje, nešto ima više. Seljanke su divne žene, vredne žene, dobre majke i treba svi da ih poštujemo i da budu primer ne samo srpske žene, nego žene na cijelom svetu. Znači, ona koja nosi sve kao i druge žene. Ali ovom prilikom je ovo tematika i hoću da odam jako veliku počast ženama na selu koje to zaslužuju. A vi ako imate vaše komentare i ako se ne slažete, ako se slažete, napišite dole, a ja sam evo ovaj video napravila čisto zbog toga da skrenem pažnju i što sam smatrala da sam vam ostala dužna, eto, na tu temu žena na selu. I nadam se da ću uspeti da upecam neku ženu koja želi da sarađuje, da snimimo jedan njen dan. Ima svakakih profila, starih, mladih, nebitno, ali uglavnom, moje lično mišljenje je, žene na selu žive mnogo bolje nego žene na gradu, u gradu, izvinjam se, zato što imaju više vremena da posvete sebi i svojoj porodici, mnogo su opuštenije, mnogo su mirnije i žive, eto, tako u prirodi, u jednoj zdravoj sredini i pravi su, za mene pravo su oličenje jedne prave porodice kako treba da funkcioniše. Toliko za sad od mene, pa se vidimo neki drugi put na neku drugu temu. Puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV Vlogu,
posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.